Bravo! Evo, ovo je pravi gromoglasan aplauz. Da, Lazar Tošić Band večeras kod nas u emisiji. Mnogo vam hvala što ste tu. Uživat ćemo, spremili smo se, pričat ćemo malo kasnije i hvala na ovom dobrom početku. Dobro večer, vam poštovani gledalci, još jedno izdanje emisije Beograd, dobro večer, uživo na studiju B. Uz ovakav uvod, onako, ako možemo da kažemo, ako se pojutru dan poznaje, onda bi tako trebalo da bude i ova naša večerašnja emisija. I za to imamo dobar razlog, fantastične goste i razgovarat ćemo sa njima na raznorazne teme. Recimo, o ekonomiji, o sportu, pa možemo tu da ubacimo možda i privredu, malo poljoprivredu, a ja se nadam da ćemo dobiti adekvatni odgovor. Ti se zaponašaš kao izvrstan glumac, kolega Andrić, iduš u susret Svetskom danu pozorišta. Tu su nam Dragan Petrović Pele i Slobodan Bodaninković i dobroveče. Dobroveče. Kaže Afra, dok smo razgovarali... Mogli bi da razgovaramo i o tome što ne? Ne, da ne. Može, ja volim da periše. Slobodan može, kaže, nije problem. Da, da. Morat ću da probam na akademiju. Ove godine ja primam tako da sečem da... Kod vas? Sve rešeno. Profesore, ja rešeno. Nije pitanje onda... Ali na konsultacije prvo. Kako onda plaši te klase, kaže da svi su uvijek teletovi. Ne, sad, tako to maknete. A, tako. Ovo ti završeno, već. Napravo moj. Završeno ti nam ovo. Hvala. Nikad nije kasno da se počne. A sad ako ti ide u susret Svetskom danu pozorišta, čovjek u ovoj zemlji može o tome da razmišlja na razne načine. Može kroz krizu, može kroz poruku, može, vidim, klimate glavom obojica. Kaže Aca, dok smo jučer razgovarali o tome ko nam dolazi, pa kao šta ste sve uradili gledajući vaše nagrade, kaže čoviče, pa njih dvojica su bukvalno pozorište, kažeš Pele i kažeš Boda i to je to. I to jeste stvarno tako, ali da li se vi osjećate kao pozorište, da li imate tu vrstu tretmana u ovoj sredini, profesor Pele odgovara. Evo, sad ću da kažem, pa ono, ja mislim Lope de Vega to rekao, kaže, za pozorište je potrebno 3 daske, 2 glumca i 1 strast. I eto, ima 2 glumca, 3 daske imamo. Imamo i daške. Imamo i strast. Šta će nam više? Imamo pozorište već. Imamo pozorište. To je definicija savršenog kraja, tačno. Jeste. 3 daske imamo, a zvojicu i strast. To je vaša predstava. Jeste. Zajednička. Možemo odmah i da kažemo našim gledalcima, neka se organizuju Zvezdara teatru u subotu večer, igra Savršen kroj, ali ćemo još to ponoviti. Kako se Boda ide stvarno u susret Svetskom danu pozorišta? Koji inače sutra, 27. 60 i neke, dakle ima to i tradiciju, nije to sad nešto novo ustanovljeno. Da, da, nije, pa to je lepa stvar i lepo je što se obeležava, samo što ja imam tu oko tih obeležavanja malo svoj stav, isto kao što ne smatram da 8. marta treba posvećivati samo tog dana izuzetnu pažnju ženama, ne, ja to radim, meni je 8. marta čitave godine, od tog dana možemo lepo, eto da budemo kao i oficijalni malo, tako i pozdrav pozorište, mislim, ne sve da se pominje samo tog jednog dana, trebalo bi da bude... Svaki dan treba da budemo pažljivi od tog dana oficijalno, ne obrnuto. Tako je, tako je. Tako da, eto, situacija je takva da pozorište, više puta je probalo da se pozorište neutrališe, ali svi ti pokušaj su propali. To je još od 12. veka, nije to sad tamo. Absolutno, i još od ranije, da. 2500 godina, da. Pa i više, da. Dobro, sad sveća da je sad situacija odlična, da nemate nikakvih problema, da je sve samo... Ne, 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 ovaj naš veliki čovjek, kao da će sutra da bude, a da se spremamo i da živimo kao da stalo, evo tako. Bravo. Pa mislim, pozorište zavisi od glumca, evo to da budemo iskreni, to je, bez glumca nema pozorište. Dobro, prvo. I zato ja reku svoju poruku, ako to što ja imam pravo da kažem svojim kolegama, je da je najvažnije da glumci zadrže tu svoju veru u to što vole da rade, i svi drugi problemi su onda lakše savladivi, bez obzira na okolnosti. Okolnosti su ovakve i takve, i ako se mi prepustimo okolnostima, onda smo obrali bosom, što se kaže, ali ukoliko mi svojim idejama, svojom energijom idemo u susret problemima, mi ćemo ih svakako rešiti. I to je negde to neki recept. Pa ako uzmemo u obzir da je pozorište preživelo što šta, i ako se vratimo kroz malo prepomenutu istoriju, doduše ne baš kolega
koleginice tako daleko, ali ajde da... Možemo mi i dalje, pa ali možemo i dalje, bliže, da. U trapu, iako je pozorište preživjelo sve, onda naravno preživeće i dalje. I te daske koje život znače, kako svi to volimo popularno da kažemo, će i dalje biti na svom mestu i raditi ono što treba. Pa sigurno, zato što je to uvek ono kad se pominje umetnosti, kultura i umetnost u kulturi, pa se nekako prvo dođe do pozorišta, počnemo pričamo o pozorištu, da, zato što je to najneposredniji kontakt sa publikom, da. I to je jako važno reći kad govorimo o pozorištu. Drugačije je to, naravno, ne manje važno, je li slikarstvo, neke druge grane umetnosti i tako dalje. Ali ta direktna komunikacija... Ali ta direktna komunikacija postoji samo u pozorištu i ono pozorište nema moć da menja svet, nema moć da tako utiče na mase, kako to imaju ovi neki drugi mediji, elektronski naročito, ali pozorište može da utiče na pojedince, da. Pa tako se i menja svet. Tako je, tako je. I po meni je to negde možda i značajnije na duže staze, da. Zato je preživjelo 2500 godina. Da. I zato taj hipokritski odnos prema glumcima i to stalno sumnjičenje glumaca od pre 2500 godina traje i danas, jer normalno da uvek nekome neće da odgovara ko je tebi dao pravo da ti uslovno, da rečeno, govoriš u ime Bogova, šta ti hoćeš. Zato je nesretni Tespis mora da montira točkove na scenu i da beži iz mesta u mesto. Da, ali ono što je nekada bilo, to je interesantno, mi danas u pozorištu progovaramo ozbiljno o temama i vlast se te ozbiljnosti plaši, kritikuje, pozorište nailazi na otpor ili ne, neka predstava živi, neka dobije sredstva iz državnog fonda, neka ne, neka iz alternativnog. Nekada je bilo opasno smejati se vlasti, opasnije nego danas. Danas se niko ne boji smeha, to je interesantno. Ili možda grešim, ali mislim da ne grešim. Pa ne, nije greška, tačno je to. Kada su se više plašili smeha, kad ih ismevam... Pa zato što je pozorište bilo, odnosno ti ljudi koji su onda bili na vlasti su imali bolju procenu važnosti samog pozorišta i svega. Danas je, to je ono, to je neka vrsta problema što je danas sve toliko relativno, odnosno televizija, tu ne mislim na Studio B, ali televizija kao medij je učinio svojom brzinom, svojom, moram priznam, i površnošću, brzim informacijama da pozorište malo izgubi na onom značaju koji je imao u društvu generalno. Pa ljudi sad kažu, pa to, ali ko to prebrodi i ipak dođe u pozorište, on tu prepozna pravu vrednost, pravu radost, pravu sreću i to je ono što bi... Pa čekajte, Bodo, sad, ako vi tako kažete, ja sam možda mogao i da razmišljam o tome da me navede to sad što ste rekli, da ste vi izgubili svoju publiku, da ljudi više ne dolaze u pozorište, međutim to nije tako. Ne. Znači, pozorišne predstave su i dalje pune, i dalje se traži karta više i ljudi vole da idu u pozorište. Pa ljudi vole da idu u pozorište, ali nemaju novca. Trenutno je takva situacija. Nema novca. Pozorišne karte koje koštaju ovoliko koliko koštaju nisu jeftine za kupovnu moć naših gledalaca. A nisu i ekonomski opravdane jer ne pokrivaju troškove. A ekonomski potpuno nisu, apsolutno. Ne mogu da pokriju ni deo troškova. Dakle, pozorište mora bi je dotirano u jednoj zemlji kakva je naša, mala, ekonomski nejaka, da? Morala bi da bude dotirano, trebala bi da se nađu sredstva za to, ne samo za pozorište, nego i za druge grane kulture, da? Jer bez toga šta smo, ono, ako hoćemo da idemo u grubu definiciju, šta nam ostaje, šta je kultura, to je ta neka ultimativna norma prema iskuitetu i divljaštvu, jel da? A to je prepoznatljivo. I kad danas kod nas kažete promiskuitet i divljaštvo, ne mora mnogo da se mislite o čemu se radi. Pa to je ono što je bolje pomenuo. To je ono što su televizije učinile sa raznim vrstama programa koje zaokupljaju toliko pažnju, po meni potpuno bezvredno, i vezuju gledalcu umjesto da se bave nekim drugim stvarima, oni se bave voajerizmom, recimo. A pa dobro, to nije samo naša sklonost ovdje kao deo našeg karaktera, ono, nacionalnog. I nije samo deo ovog trenutka? Ne, nije, pa to je u čovjekovoj prirodi, mislim, to je, kako bih rekao. Ali to nije nešto što u stvari treba da uđe u poziciju da bude mainstream, možda je samo to u stvari poslika. To je ono. Mi znamo da ovdje komercijalne televizije, nemam ništa protiv, oni se izdržavaju od komercijalnog programa, jel da? Nemam ništa protiv da, eto, imaju
i time prošaram svoj program, ali da i ne bude, one kopiraju jedne druge, zato kad kreneš da šaraš po kanalima, sve to isto. Da. I to je bitno da to ipak mora da ima neki nivo, ona može biti komercijalna, ali sa ali programom koji ima nivo... Ali znači, obavezujuća stvar. Kako ne, to je vrlo važno. To nema priča. Čini mi se, koleginice Irena, da sa našim gostima više svidi ovaj početak emisije kada su imali sa osmeh na licu. Ove ozbiljne teme kada je došlo, zato se malo onako su se ozbiljili. Ali zato je možda bi u nastavku emisije mogli malo da ih angažujemo, da bude malo više smeha. To je sljedeći kolega, ako vi prihvatate da nešto glumite. Pa dobro, glumite su da kaže nešto smešno. Tako da, da. To mi smo smešni kad pričamo ozbiljno. Kako vam prona se ozbiljno? Nije to priča, zato je Radmilović, jel tako? Ajde glumite, reći nešto smešno. Sa nama večeras u studiju Lazar Tošić, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče svima, pre svega. Mnogo vam hvala što ste tu. Hvala vam puno što ste dvojili vreme za našu emisiju večeras. Slušat ćemo vas tokom emisije i uz ovu dobrodošlicu odmah Lazar da pitamo šta se trenutno dešava kod vas, šta je aktuelno, gde vas ima, gde možemo da vas slušamo. Pa, znate šta, hvala vam na dobrodošlici, jel? Ovaj kvintet ne postoji od juče, on postoji od 87. godine. Na inicijativu Duška Gojkovića. On mi je dao prve aranžmane i predložio mi da napravim kvintet. Znači, kroz tu formaciju kviteta je prošlo mnogo muzičara koji se danas prave važni. Ja samo ne znam zašto se vi ne pravite važni kad ne pa ja potrebe, nema popu, to je ostvaren čovjek što će. Ja sam po prirodi takav, ne moram da se pravim važni. Ne, stvarno istina je to, tako da ta formacija postoji kao jedna škola. Meni je zadovoljstvo da sviram sa ovim ljudima, sa Markom Đorđevićem. Ovo je Marko Đorđević, svira trubu i flugelhornu, inače član džez orkestra RTS-a. Novak Mijović, naravno, Novak Mijović, trubač. Gledao sam ga prošlog četvrtka sa Stjepkom. Ljuba Paonić isto svira tenor saksofon. Sava Ramjanac, čuveni Sava iz Pančeva. I Miša Krstić, naravno. Mike Cross, inače, ja volim za njega da kažem da je najveća džez lica u Beogradu, Miša Krstić. Inače, izvanredan muzičar. Sad moram malo da ga pomilujem. Ne znate ko je. Da ga pomilujem. Pa evo, hoćemo da vas slušamo i da, izvolite. Sviramo kompoziciju Duška Gojkovića, Downtown Talk, Madison Walk. Divno. A izvolite. Izvolite. Hvala.
jest koncert za gledalce i gospodine. Ovo je najbolji dokaz kako ovaj, televizija ne mora da bude u merdaru, da ima ne znam šta, da ovdje da tu budu ljudi pravi koji imaju dušu, koji znaju i to je pravi osjećaj. Zato jeste Studio B, zaista. Malo izgleda ovaj EPP, ali nije. Kako zato ne? Je prava stvar kad se ljudi sretnu tu priču. Najnormalnije i ovo je sasvim dovoljno za jedno lepo, prijatno veče uz mali ekran. Hvala, ja se nadam da je tako i čitav koncept ove emisije upravo jeste taj, da se ovdje priča onome o čemu se inače priča, da taj neko ko sedi sada nas posmatra iz svog... doma. Dakle, može da otvori ovu temu i da zna da joj pripada. Mi smo otvorili tu temu. Da, samo sam htio da kažem da tako to izgleda kada majstori svog zanata rade svoj posao i svaka čast i divno zvučite, a i to tako izgleda i kad su vode i pele na sceni. Dakle, i vi ste majstori svog zanata, to ne može niko da vam ospori. Pa to neko poređenje, evo kaže, evo vidite ovdje, to je jedan prostor onako ne prevelik, lepo spakovan, dovoljno da stane ovaj broj ljudi koji zna, ima ovaj majstorstvo kod sebe, tako i pozorište ne mora da bude, ne znam, kako tri daske, dva glumca, pa jedna trak, ja sam zapamtila. Dovoljno da ljudi dođu i da dobiju ono što, što ta razdana se... Imamo i cveće ovdje u pozadini, tako da i to isto oplemenjuje. Veli šestao da. Plaža i po nekome munče. Da. Ti osjećaš neko kod kuće. Pa da, zakačit ćemo, ne brije. Ajde, ako smo veo, Aca, jer htjela da posto potom vrati osmih na vaša lica i naravno, iako pričamo o nekim stvarima koje jesu problematične u domenu pozorišta, sigurna sam da entuzijazam i ta neka, neki pozitivan pristup ipak treba da, da budu prisutni. Čekajte, kolegi, i to je mnogo važno. Goreći entuzijazam. A ti, da, kolega Andrić. Goreći entuzijazam. To ja govorim. Moram da vas podsjetim. Hvala, to, kolega, što mi ne mogu da vjerujem da ste propustili šansu to da kažete. Znala sam da ćete vi da me podsjetite. Ja znam da entuzijazam jeste važna stvar, ali ako pričamo o krizi pozorište danas, u kom domenu ona ide? U financijskom, idejnom, organizacionom. Šta je od ova tri gore, teže, šta je najvažnije? Pa sva tri, da. A sva tri? Sva tri. Sigurno nije prvi, veliko. Da. Nije, sigurno nije. Da, ovo je organizacioni, pošto nama, to svi znamo, nama organizacija ide od ruke samo tako. Da, mi smo organizatori par excellence od reprezentacije pa na ovamo. To je u stvari, tu je najveći problem kod nas. Organizacioni model, prosto... A šta bismo ispratili vreme, je li to nešto što nam se dogodilo? Nismo shvatili šta se dogodilo, dakle zakon o pozorištu mi nemamo. Nemamo, da, čekamo ga 30 godine. A svi oko nas imaju, ima Crna Gora, ima Hrvatska? Ima Crna Gora, ima Hrvatska, ima Slovenija, ovim drugim zemljama izvan regiona. Kako je to tamo regulisano? Da, princip ugovora. Princip ugovora. Dakle, to je nešto što je najzdravije ako hoćemo da mislimo na ove mlade ljude koji traže posao. Koji traže posao. Ovo je, sad je takva situacija da apsolutno nema šanse da dobije posao. Dakle, ako ne znam, glumac ode u penziju, to mesto se zatvara. Prosto ne može da funkcioniše više ovaj model kakav je do sada bio. Da država subvencioniše sve to. Nema se toliko para, dakle, to sve mora... Što, nemamo puno glumaca? Uopšte nemamo puno glumaca. Dakle, to, u tom smislu, to ne bi bio problem. Ima mnogo više zaposlenih u administraciji nego što ima glumaca. Glumci, ako ugrubo rečeno, oni su dole u proizvodnji, jel da? Od njih sve zavisi, jer pozorište može bez svega, osim bez glumaca i publike. To su dve osnovne komponente, to su dve strane u pozorištu, ja da. I u kakvoj se sad situaciji, u kakvoj se vi sad situaciji, profesore, nalazite kad treba svojim studentima da objasnite takve neke stvari? Šta im kažete? Pa ja u svakom slučaju ja ne mogu da im ono što kaže naš narod kvarim volju, mislim i da im prenosim pesimizam neki i tako dalje. Ja im govorim da treba se bore na kraju kraja. Evo, između ostalog i ovo radimo, voda i ja... Primera radi, eto, imaju savršen kroj. Tako je, imaju primer. Udružite se, napravite, postoje te neformalne grupe, isto organizacioni oblik, kao što postoji, ne znam, kako se to kaže, neko ovo producentsko pozorište. Da. Jeli, producentsko pozorište. To se već radi. Tako je, postoji jedan Zvezdara Tatar je neki oblik te vrste pozorište. Da, on nema zaposlene, ima po projektu, ljudi se okupe, rade igri. Da,
ne postoji, ono uvek se nađe, ko hoće nađe način, ko neće nađe izgovor. Da, mislim, da, ono, da ne bude zabrane, nije ovo nikakva kritika upućena na račun, ne znam, našeg druga Tase, mislim, gospodina Tasovca, ministra trenutno za kulturu, mislim, on je sad trenutno ministar za kulturu, ali nije to problem. Učemo o stanju dugoročno, da. Tako je, nije, mislim, jeste moderno sada se kritikuje, ono, i uvek je moderno onaj koji je voli, pa on je tako ima račun. Najlakše je kritikovati. Pa da, jeste, najlakše je tako, ajde, iskritikuješ ga i kao ništa to ne košta. Međutim, to nije problem od danas, to je problem od juče, prekjuče, nakjuče, i ova prethodna, i prethodna, i prethodna, i prethodna. U privodi posla nije, mislim da je destimulativno i za pozorište i za glumca to zapošljavanje službeničko na neodređeno vreme. To dovodi do situacije pada interesovanja prvog glumca, dobro, znači ja sam tu, ja primam neku platu, ali ne moram, meni je interesantno da radim sa strane, plata mi ide, pa ide, dobijam to. Čuvene tezge, znači pa, imam platu, tezge i to je to. A kada bi se postavilo lepo, znači, to ne znači da preko noći treba sve iseći i reći nema više ko, ne, pošto je prelazni period. Za mlađe ljude to su ugovori o godinu, dve ili tri. Pa ako neko ponovi i potpiše, kao što je u Nemačkoj, četiri puta potpišete ovaj četvorogodišnji, petogodišnji ugovor, vi ste onda sigurni za stalno. Znači, pokazali ste kvalitet, menadžment pozorišta, tako je, i to postoji. Ali mora da postoji ta neka vrsta uslovljenosti i onda ste i više zainteresovani. Motivisan. Motivisan je pre svega. Čekaj, za ovo radi, da više onda ne idete u penziju. Ako pet puta potpiše ugovor u pet godina, to je već pred penziju. Kolega, nešto ste se prebacili. Nismo mi baletski igrači, mi nismo ipak malo duži staž, moramo da... Vidim ja kako on ceni glumačku profesiju. A i glumci ne idu. Glumci to da je dugo treba. Glumci kad ne idu. To je posebna tema. Glumci ne, to recimo ne znam ljudi koliko su upoznati oko toga, glumci ne idu u penziju, mislim odu formalnu penziju jer ih oteraju, jer ne može više. Da. A to što oni koriste kao penziju, to je više bakšiš. Onda oni nastave da rade. Drugo, glumci ne idu na bolovanje. Da. Ja se ne sećam, odnosno nije mi poznato da je neki glumac uzeo bolovanje. Da. I otišao recimo mjesec dana na bolovanje. Dakle, glumac kad ono ode... Kad ne igra, da, on ili ode gotovo, ili je zaista bolestan da te večer ne može dođe da igra. To je pravi radni vek, što bi se reklo, tu nema prekida, igra se, adrenalin gori i sagoreva, dakle, tu temperaturu... Nema neke slučaje bilo da mnogi glumci, naše kolega, su imali smrtni slučaje i to najbližih u porodici i nismo otkazivali predstave. Ja nisam otkazao, recimo, meni majka kad mi je umrla, ja nisam otkazao nijednu predstavu, igrao sam normalno predstavu. Nema, to je prosto... Nije prijatno, moram priznam, igrati komediju u takvoj situaciji, ali šta da radimo? Ali kako, vi ste... Ko vas, ja ne mogu svoje kolege da sad... Da. Kako se uči taj pristup poslu? Ja mislim da u stvari taj pristup poslu, ono što neku vašu generaciju i možda jedan deo generacije koja dolazi posle vas karakteriše u tom poslu. Dakle, da to nije običan posao kao svaki drugi. Vrlo zahtevna disciplina. Pozorište je vrlo zahtevna disciplina. Ko vas je to naučio da tako pristupa? To nije samo lični stav. Mislim da to negde ide kroz branšu. Mislim, to prihvatite tako. To je tako. I to se, čovjek mora se pomiriti sa tim i da jednostavno raščisti sam sa sobom, kao što i ovi divni ljudi i muzičari, mislim da funkcionišu po istom principu. Dakle, to je jedna nezaustavljiva sila koja samo teži i ide napred i uopšte... Mora da sva. Rečima to teško. Imate telesnu potrebu za tim. Pa jeste, da. I fizičko i psihičko, ono što bi rekli. Morate to da radite, jednostavno morate to da radite. To je vaš poziv. Ukoliko ste pravi, ukoliko to ne radite formalno onako, ima i takvi koji rade formalno, ali onda oni kalkulišu i prave neke druge stvari. Umetnik, to je dijagnoza, mislim. Da. Jeste, pa to je ono komunikacija sa bogovima. Koliko imate umetnika na klasi? Jel ih ima, jesu svi umetnici? Ima ih, pa za sada jesu. E sad pitanje je ko će da izdrži, ko će da prođe, sad ih ima 12. Dobro, ne pričam samo o ovoj klasi, nego generalno kad dođe sad te nove generacije. Ne, ova moja deca su, ja ne mogu grešiti dušu, mislim, dobri su i ovi drugi, ali ovi moji specijalno nekako uspostavimo taj dobar odnos i onda... I poverenje. I poverenje, da. Tako da oni...
praktično dođu vrlo brzo do te ideje o tome šta to moraju da urade. Znači, ako vas neko dobro vodi, da se bave, pa onda je to... Najvažnije, pa to ne kao i u sportu, mislim, od trenera zavisi. Mora neko da lupa u bubanj, ja se izvinjam. Mora neko da da osnovni takt, mislim. Ne mogu svi da budu Messi i Ronaldo. Gluma... Ili Lazar Tošić. Moram budem postoji, mislim. Gluma nije samo gluma. Gluma su i stručno-umetnički predmeti koje predaju naše divne kolege. Mislim, ne može gluma samo sa glumom, nego to zavisi od puno toga. Ali je najveća odgovornost na šefu klase koji daje taj osnovni takt. I mi smo ovde za ovih prethodnih 8 meseci sproveli jednu mini anketu. Pitali smo razne glumce koji su nam dolazili ovde u studio, a njih je bilo u najvećem broju od svih umetnika, najviše smo ugostili glumaca. I sproveli smo jednu anketu, pitali smo da li je profesor Pele strog ili nije. I onda iz tih odgovora koje smo dobili zaključili smo da on nije strog, da nije strog, i onda u sve ovo što smo pričali do sada, kad imate i tako dobrog profesora, onda to ne možete da ne odustajete. Možete li ipak odlučiti da se prijavite ove godine? Ja ne odustajem sad. Da mome. Znate šta, dajte mi temu. Pitali smo vašu suprugu koja nam je bila u studiju ovdje, ne znam da ste gledali tu emisiju. Gledam se, moram sad. I znate šta nam je odgovorila, ne treba da vam to pričavam. Da, da. Blago vama, blago vašim studentima, to sam te da kažem. Da, blago vašoj supruzi. Zvezda da ja pričam. Jasne, zvezda je ovo boda će da kažem. Ne samo to. Dajte mu ulogu, savršeno na kraju probajte. Znate koji je, inače, naš princip? Zbog čega bi se bavili nečim što nam stvara muku? Nema potrebe da radimo nešto što stvara muku i nama i onima sa kojima mi radimo. Trudimo se da stvorimo tu vrstu klime, atmosfere, svega da nam bude lepo, da lepo sarađujemo i iz toga izlazi nešto. A sad da mi radimo nešto na silu, ne znam zbog čega bi to radili. Taj proces je dosta važan. Izvini, moram mi ovo spomenuti. Sjetio sam se još jedne priče. I to mi je Boda ispričao. I sad ne znam da li je to savršen kroj. Možda i jeste. Da ste se... Ne mogu da se setim da li je Pele bio u pitanju, ali si mi pričao da si sedeo sa prijateljem i da ste se za 2 sata dogovorili da napravite predstavu čiji je budžet bio nešto malo manje od 20.000 dinara. Je li to ta priča? Beli, ja smo se dogovorili oko teme, oko svega, da napravimo nešto, pozvali Vlado Đurđevića, rekli mu, on je izuzetno talentovan, mladi pisac koji je to vrlo i vrlo vredan, što nije baš čest slučaj, kad su pisci u pitanju, neozbiljno. I uradio to fantastično. I svi imaju gorući entuzijazam, ne? Planteći. A mi, inače, savršeni kroj, prvi deo naše trilogije koje smo mi nazvali Subjektivno s radošću. Prema tome, to sve govori i kazuje. Vrlo ste aktualni u toj sluči. Drugi deo je već napisan i mi to spremamo za jesen. Jel ekskluzivno sad? Ovo je ekskluzivno sigurno i to će biti premijera, Bože zdravlje, krajem septembra, s tim što ćemo imati i ženski deo, nećemo biti sami, imat ćemo dve mlade koleginice. Ajde ostavimo ovo, da napravimo pauzu za reklame. Šta da ostavimo, sad je najvažnije. Ne, pa baš zato. Baš zato. Da, ili sad je to Rašanić, to su dve mlade kolege. Ja sam vidovita, znači sad sam htjela da, ono, obe su mi pale na pamet u trenutku. Idemo na reklame, a onda stvarno da pričamo o savršenom kroju i da kažemo nešto više. Reklame, muzika, sve tu. Nodal Max, bez bola i ukočenosti, u apotekama. Magija, kozačke igre i pesme. Sava Centar, 4. april u 20 časova. Ponirući u demenciju, Alice gubi kontrolu nad sobstvenim umom, ali daje sve od sebe da živi kao i ranije. Dobitnica Oscara za najbolju žensku ulogu, Julianne Moore i dalje Alice, u bioskopima od 26. marta. Više vredi. Beogradski taksi 19801. Nodal Max, bez bola i ukočenosti, u apotekama. We'll be right back.
da zažmure dok sviraju, možemo i mi da zažmurimo dok slušamo, svaka čast, stvarno, tako se to radi. Smeju se, ali to je tako. Da čujemo Lazara, pošto je on ozvučen, nastupit ćete u subotu, ako sam dobro shvatio. Znate, bubnjari su obično polugluvi, ja sam ugluveo posle 700 godina svirke. Nisam vas čuo. U subotu nastupate? U subotu sviramo u Muhi, u Kralja Petra. Tamo inače sviramo mesečno jedan put. Inače smo svirali u Ptici, staroj, novoj, šta ja znam, u Bitefu, Stepenište, kako se zove. Evo prilike da pozovemo sve one koje gledaju u ovom trenutku emisiju da dođu u subotu i da vas... Ako nas vole, neka dođe. Samo pozitivna energija, ništa negativno. Pa normalno. Uopšte, to negativno, toliko toga ima da samo treba da se oglušimo. Ostavimo to po strani. Pa dobro, neko to ne prepoznaje, znate. Pa dobro, pravo. Da. Ne bi bilo ovako kad bi svi prepoznavali isto. Ali držimo se dobro kurta, još oslušamo do kraja. Voda je večeras posebno raspoložen, mogu bi i da vodi ovu emisiju. Ma mogu bi da svira, vodi nedostaje muzika. Jeste, i vidim da je u ovakvom svakom. Ja to skoro i ne razdvajam, ali dobro. Da, pa da. U sljedećoj projekti. Nećemo mogu da, ne, Dragane. Dragane kao ideje. Ne otkriva, da, bit će muzičko-scensko delo. Biće zanimljivo, bit će simpatično, lepo, pitko, onako. Pa vidjet ćete. Ali dobro, to je važno. Malo prije da si rekao nešto, to mi je onako zazvučilo, mi je važno. Ako su glumci pravi, a ima i oni koji nisu pravi. I sad, dobro, svi mi znamo, prepozna se to negde. Kod glumaca nema laganja, naročito kada gledamo na sceni pozorišno i možda na filmu i može nešto da se odradi više puta pa da ispadne kako treba. Na sceni stvarno nema laganja. I čini mi se da ta priča o tome kako neko ko nije pravi, ako želi novac, može da napravi predstavu koja će da živi na nekoj sceni. Kako se od toga štititi zapravo? Kako tu celu priču da prepozna publika danas i da se sa njom bori? Da prevedemo, vi pričate o pokušaju estradizacije. Pa recimo, ajde, može tako da se kaže. Kič, šund, šalome. Eto, može, da. Niko nema ništa protiv toga, ali to ne sme da bude u ravni sa ovim nastojenjem da
nešto što zaista ima kvalitet i sve bude podržano. Odnosno, pre 30 godina sećam, jako sam bio mali, bio sam manji u stvari, ne mali. Da, to Lazar sigurno zna. Bili su nekad komisije za procenu šunda, je li tako bilo? Pre 34 godina. Šta je šunda? 836. Ne, nego govorim... I posle meni zameraju. Ne. Nego govorim za muziku, recimo. Znao se tačno šta je, pa se plaćalo. Za šund se plaćalo. Niko to nije zabranjivao. Naravno, zabrane nikad nisu dobre. Ali mehanizam? Sada se to izjednačava i malo... I onda dovodimo publiku u zabunu. I tu bude dosta problema. Publika... Zna publika, ne možete publiku da prevarite. Publika zna, ona dođe jedan puta, ali ako se pojavi nešto što bi moglo da je asocira, recimo, na to što se dogodilo i ličilo na estradu, onda su oni oprezni, pa se plaše da... Tako da... Pa ne, ono, svako bašte razno bilje ima i sve ono zeleno, ali zelena i ambrozija je zelena. Neko ko ne zna ga i zaliva. Da, ja ću pokušati delimično, koleginice, da mu odgovorim na to pitanje i moje vizure. Ja sam impresionirana vašim glumačkim interesovanjem večeras. Znate kako to izgleda? Tako što Boba i Pele su na sceni i onda je to toliko nešto smešno i duhovito da i oni počnu da se smeju. Ne, što je najgore? Ne koristimo se tim trikom. I sad što je... Ne. To je već pa sve. Slušajte. Zasmeju se glumci. To zasmeju se glumci i znaš kao zaustave predstave, onda kao publika misli da su se oni spontano zasmejali pa kao... Ne. Samo publiku zove. Ne. Kažu kroz zabavu se svašta lako podnosi. Uspevamo mi da sakrimo. Mi sebe međusobno iznenađujemo na scenu. To nije sporo. Ali uvijemo... Možete mi da završim. I onda se desi takva situacija da i oni počnu da se smeju, a složit ćete se da predstava ne može ili barem nije uvek ista, ona se razlikuje od večeri do večera. I onda dođe do tog histeričnog smeha i onda ovako ljudi sede u publici i onda iz tog silnog smeha počinje cela sala da se smeje. I to sad ne traje recimo 10 sekundi, to traje recimo 3-4 minuta. I to nisu te stanke o kojima ti mislio, nego to je nešto što se dešava. Ima spontanik, ima spontanik. Dugujemo izvinjenje, prihvatam izvinjenje. I to je najlepša moguća razmena između glumaca i publike. I zaista ti ljudi odu, pa mislim, šta da vam pričam, pa to je ono, dođete i napojite se pozitivnom energijom bar za jedno večer i drži vas to par dana. Da, kao dobro putovanje. Pa do sledećeg susreta. To je jedna od karakteristika pozorišta koje nema, mislim, ni jedan drugi medij. Je li tako? Ne uključujući porniče. Kako se to kod vas kaže, da se pređe rampu? Pa da, ako ne prebacite rampu, ništa niste uradili. To je to. To je najvažnije. I to nije bitno, mislim, da se pređe rampa. Ok, sad pričamo o nečemu što je smešno, što ume čoveka da zabavi na jedan pametan način, ali je vrlo bitno i u drugim žanrovima da se to desi. Ma pitanje mere i ukusa je sve. Samo mere i ukusa. Pitanje mere i sve možda. Kako pravimo meru? Kažu, dovoljno je da postoji prava mera. Dovoljno je da postoji mora. To morate da imate osjećaj. Stanislavski pisao o pozorišnoj etici. Mislim, toliko kritikovani zbog onog psihološkog realizma, da, kao to ima. Ali i dalje... Taj psihološki realizam je pase, to je prevaziđeno, to ništa ne valja. To je kao kad bi rekli, na primer, u medicini, anatomija ne valja ništa, to nam više nije potrebno, to ćemo da izbacimo uopšte iz nastave, šta će nam anatomija... Imamo na Google. Neću da idemo Nušića. Ne, šta će nam i tako dalje. Dakle... Kažem, pitanje mere i dobrog ukusa i naravno pozorišna etika, to je ono, ljudi to zaboravljaju, ali sad smo u takvoj situaciji da to potpuno onako, kao šta će nam to... A sve je važnije. Pa kako da nije važno? U svakom poslu, pazite. U svakom ne, dobro, mi sad ovo izdajemo... Svet nikad nije bio neozbiljniji, a ozbiljniji je shvaćen, to je ovaj trenutak. Pa kad radite nešto uživo, vi imate odgovornost. Veliko odgovornost, pa tu ispred vas je publika, vi ste na sceni, može da dođe do čega god hoćete. Bilo je raznih situacija da su ekstemporirali ljudi onoliko, mislim, izvodili nešto što nema nikakve veze ni sa tekstom, ni sa... I to je uglavnom vodilo u neku banalizaciju i tako u neke stramputice koje publika gleda, ne zna o čemu se radi.
A ovo je nešto drugo. Kad se desi taj prasak i ta spontana reakcija između jedne i druge strane, pa to onda bonus više. To i dalje klasično pozorište. Pa jeste. Imao sam sreću da upoznam Bezrukova, Sergij Bezrukov. Bio u Ruskom domu i bio gost festa i tako dalje. Divan je glumac. Fantastičan. Fantastičan glumac, jako popularan. I to je čovjek, prosto, on samo, pričali smo dugo i on kaže, meni interesuje samo klasično pozorište. Pa da. Jer to je polje. U okviru klasičnog pozorišta želim da eksperimentišem. Mislim da eksperimentišem, ali samo klasično pozorište. Dakle, da živim to. Jel da? I mislim, to je fenomenalno. Ima svoje pozorište, inače u Moskvi. To sam htjela sad da pitam, može Bode da kaže. To je interesant. Šta danas govori pozorište? Šta mi danas tražimo u pozorištu? Kada imamo apsolutno sve senzacije na svakom mogućem ćošku. Sve znamo. Šta tražimo u pozorištu? Pa tražimo u pozorištu pre svega tu vrstu iskrenosti. Tu vrstu nekog naš... Kada se desi, kada ono što mi znamo da ocenimo kao dobru predstava. To je trenutak kada publika prepozna hiljadu puta tretiranu temu, da je urađena na način koji u tom trenutku zaista, ono što kažu, pravi, pogođen, i ako se sretnu te energije, to je... Dakle, ne samo tema, nego način. Apsolutno, da vam kažem, ja se bojim, malo smo mi zbog te naše zatvorenosti izgubili korak sa trendovima. Ja nisam pobornik mnogo velikih nekih trendova, novih sve, ali prosto da stvari se razvijaju, pozorište mora se razvijati, ne smije. Mi smo dobrim delom u jednom trenutku bili čitalačko pozorište. Mi dođemo i kao saopštavamo ljudima tekst, nešto što je neko napisao. To je... To sad najmodernije šta priča. Pa dobro, to znam, ali nije. Ne bih to nazvao. Ne želim da kritikujem nikoga, nego prosto to nije uzeo neko pročita. To što je neko napisao. Mene interesuje kako ti to vidiš kao reditelj ili kao glumac tumačenje. Daj mi svoj stav pozorišnim jezikom. Hoću da kažem, pošto vidim da nam ponestaje vreme i sve. Ne, ali da što je rekao Peter Brook na tu temu? Peter Brook šta je rekao? Vrlo jednostavno. On kaže, ako je živo, to je dobro. Jes, pa to. Ako nije živo, onda nije dobro. Pa tako. I to je to. I to je to. Vrlo jednostavno. Bravo. Nije nebitno. Nekad. I to su 70. još kad. Ok, psihološki realizam. Ako je živo, super. Ako nije, ne valja. Duhovni naturalizam, šta god to značilo. Dakle, to može da obuhvati, da prihvati sve ovo drugo što nije psihološki realizam. Avanturizam. Ako je mrtvo, pa šta će bi? Mora bude živo. Dakle, nemamo ništa protiv generalno bilo kog oblika. Naravno. Može, bude, jel da, i muzičko pozorište, i sve. Otvorena utakmica. Ako se razumije. Prostor za sve. Apsolutno. Javljaju se, pošto smo mi mala sredine sve, pa se javljaju neke pojave čudne da ljudi misle da su ugroženi od nekih drugih koji se isto bavaju tim poslom, a pokušavaju nekim sredstvima koja su najmanje primjena na pozorištu, da blokiraju, plašeći se da će izgubiti neki svoj položaj ili nešto, da blokiraju neke druge. Ima i podvala, nego ljudi koji nisu iz struke, pa ne znaju, pa ne znaju, ono ovdje srednjevekovno besedništvo, pa mislim samo tu kad dodaš mikrofon i eto, to ti to. Da. I sad, još ako je mrtvo, onda je skroz... Proći će nam misla... Da, bit će nam mera ukvariti živo mrtvo. Ništa nismo samo rekao. Prošlo, šta? Ja slušam vas, polova ste se razumije. Zumaju večera, nadam se da je... Dajte prosto, evo, neka bude porukova. Znači šta, nije još... Ne, ima da dođe na grupu. Ima da dođe. U subotu vas čekamo na savršenom kraju. Stvari, vidi na klasiku spele, to znači kao da si došao na dobar psihijatrijski kauč, kad ti izvrne, čitam. Bravo. Nije još kraj, imamo još vremena, nemojte da zavljamo. Nego, šalu na stranu, u subotu je predstava, pa ajde kažemo nešto više. Sutra je predstava u Aleksandrovcu. Mi smo imali ovog mjeseca jednu kraću turneju savršenog kraja, bili smo u Ženevi.
Pa smo onda bili u... I lepo smo predstavili Srbiju, mnogo smo se lepo provodili. A kome ste zvao? Kako ste otišli u Ženevu? Eto, to je ono što je možda zanimljivo. To su naši ljudi, entuzijasti koji zaista to bez ikakve ono neke zarade i nadoknade bave se pozorištem, dovode predstave. I uspeju da organizuju. Uspeju da organizuju. Zakupe salu. To sam te kažem, to što vidim tamo, ta sala za zakup, to mora grad Beograd omogući. I ne samo grad Beograd, nego da se omogući jedno, dva, tri prostora koje će se izdavati i omogućavati mladim ljudima da se organizuju trupe, davati im mogućnost da se prikažu, pa ako prežive, prežive. Čekaj, ajde da konkretizujemo stvari. Šta to tačno znači? Mi iznajmujemo prostor sad i hoćemo da odigramo predstavu. Tako je. I taj prostor nešto košta. Tako je. Nešto košta. Ili se taj prostor daje? I on ne. To je prostor. Imate Akcent teatar u Beču. To je kao Zvezdara teatar, ima mali broj zaposlenih i uglavnom ide u zakup, da? Da. Dobro. I oni svoje predstave na repertuaru prihvataju i druge predstave. I u zavisnosti od toga koliko publike dođe, pita je da li preživi ili ne preživi. Znači, otvorena utakmica, tržište. Pa to sad Bule Goncić radi sa ustanovom kulture, Vukarević. Mislim, to bi trebalo da bude koncert. Da, da. Zvezdara jeste tu recept odavno. Zvezdara je to prvo postavila kao sve. I on i ja smo dosta igrali u Zvezdari, evo i sad igramo ponovo. Evo ja Zvezdara negde i doživljam kao na svoju... Da, i Nušića igram tamo. Nušića 31. utorka. Ja Zvezdara doživljam kao da sam tamo zaposlen, mislim, praktično to je taj princip ugovora. Ugovora, tako je. Imamo ugovor od projekta. Koliko puta odmah? Idemo sudbino tog projekta. Ako ne valja, onda nema ničega. Nema para. Samo da odustanemo od velikih očekivanja da ćemo svi biti milioneri, jer je to jedini preduslov da živimo kako treba. Nije. Nije. Lično zadovoljstvo se postiže mnogo manjim stvarima i kad ste zadovoljni, onda vam ne treba baš mnogo para. Novac nije nikad bio tako suvišan, ali mnogo manje para, ideja, želja da se kvalitetno živi, mirnije živi, da se posveti pažnja bližnjima, on je sad trenutno najbliži, i vi mi niste daleko, vaša porodica i sve to, ne ozbiljno, porodici, i kad se tako postave stvari, sve mnogo lakše. Problemi su nametnuti, mi smo pristali na neku brzu igru, a treba da uživamo... A nismo ni shvatili šta ona znači, kako to je... Nije teorija zavere, ali sve nešto razmišljam, danas šetam kući i nešto mislim, kako smo uopšte došli u situaciju da upadnem u taj strašni eksperiment. To si i ja pitam, svako da. Imamo se da smo zaista bili zamočić u jednom monstruoznom eksperimentu, evo već unazad koliko, 25-30 godina. I ispituje se na nama to koliko čovjek može da izdrži, ne znam, ovoga, pa ovoga, pa ovoga. Zapravo nismo ni svesni toga. I sad, ništa se mi ne razlikujemo od ostatka Evrope. Ja sam duboko uveren u to. Dosta smo putovali, upoznali smo razne ljude, raznih profila i raznih... Samo malo da pojačamo želju za obrazovanjem i apsolutno mi smo deo te Evrope kako god. Ali što, mislim, zapali u taj eksperiment, ne znam iz kojih razloga smo mi baš izabrani, možda smo delovali kao najizdržljiviji ili onako popolični... I nažalost i pokazali smo se kao izdržljiviji. I pošto se brzamo još uvijek. Evo ja apelujem na nadležne te ove koje... Dajte malo da taj eksperiment, ne možemo više. Dajte malo bre. Ima danemo dušo, ne. Ima tuveni vica Bokona, pa mislim... Kako je pa nije to? Šta je malo u tom smislu? Ne, ljudi, molim vas više, pustite nas. Ne. Evo, 28. kroj, 31. Nošić. Da, rađen da zvolite. Rađen da, mislim, da. Izvolite, izvolite. 20 časova. Bićete srećni. I što bi rekao, našalili smo se na početku sa ovom pričom, kad je Laza rekao da se neki tamo prave važni, pa ima i toga, jel, ovde bi svi da se prave važni, mi nećemo da se pravimo važni, jer ste nam vi važni. I zato slušamo muziku. Za kraj još jednom Lazar Tošić, a koleginici mislim da smo napravili jedan propust. Ma nismo propustili, imamo vremena. Ćemo da podelimo nagradu, da, 3612111, eto vidite kako je ova priča večeras
nas zaokupila da smo za malo da zaboravimo Her Boral, sirup. Evo ja ću, evo ja ću sve piše, ne brinite kolega, Ervomatin kompanija daruje prvom gledalcu koji se sada javi 36 12 111 Her Boral sirup sa acerolom. U pitanju su prirodni sirupi za decu i odrasle, rešavaju sve probleme kada je u pitanju kašalj, dakle produktivni kašalj, Her Boral sa jagorčevinom i acerolom, za suvi Her Boral sa belim slezom i acerolom. I ono što treba da se zna uz ovu priču da je acerola riznica vitamina C, ali i ostalih vitamina i minerala koje ne morate dodatno da unosite ukoliko pijete ove sirupe. Evo, ovaj koji je u Acinoj ruci ide... 3612111. Tako je, javite se, na 21. spratu vas čeka ovaj poklon kompanije Ervomatin. Gospodo, hvala vam puno na večerašnjem govoru. Mislim da je bilo vrlo kratko. Je da bilo da. Mnogo je bilo kratko. I meni se čini. Posle emisije doneli smo i neke konkretne predloge. Nadam se da su oni bili prihvatljivi i da je neko čuo. Ja sam dobro namerni, jednostavno tako je. Mi moramo da pokrenemo neke stvari i u tom smislu, ako smo uspeli večeras to da uradimo, onda je naša misija i uspela. A sad uživamo. A sad, Lazar Tošić. Hvala. I više.